To je onako baš kad te udari na ličnom nivou, kad posumnjaš ono u suštinu Da. sebe i u fazonu si kako si mogla, znaš. On je već, kažem, razbucao onaj moj ram prosečnost i onda sam ja mislila da nemam pravo na još nešto više da tražim. Samo sam napisala subject i onda sam tu stala i rekla čekaj, čekaj, nećemo tako. Mora da postoji neki drugi način. Zdravo, ja sam Aleksandra Petrovski, a vi pratite Fusnota podcast, samo zarad oznale. Amico Fusnote je Culke, globalni provider inovativnih usluga. Hvala im za tu podršku, a kako vi možete da podržite Fusnotu i sve ono što kroz ovaj projekat radim, saznajte u opisu ove epizode. Kada sam pozvala moju današnju gošću, rekla sam joj ja baš volim da razgovaram sa introvertima koji su hakovali sebe. Ona želela da bude bibliotekarka, školovala se za grafičkog dizajnera. Slučajno je postala ekopreduzetnica, a namjerno NLP trener i biznis mentorka. Sonja Dakić veruje da može da stigne onoliko koliko prevaziđe svoje strahove. Sonja, zdravo i dobro mi došla. Hvala na pozivu. Bilo je samo pitanje trenutka kada ćeš doći. Pa dobro, ja ovaj, kada si me zvala, ja sam stvarno imala tu reakciju kao, zar ja? Ovaj, iako se znamo ovaj, više godina, nekako uvijek su mi se tvoji gosti i ono što ti radiš i ljude koje pronalaziš su mi nekako uvijek delovali onako neverovatni i ovaj, jako cenim to što stvarno neke druge priče deliš. Tako da za mene je velika čast da budem jedna od njih. Hvala ti. Ja sam, evo, kad si već spomenula taj razgovor, ja sam htjela da ispričam što sam ja tebi tada odgovorila, a to je to da ja baš jako volim da razgovaram sa introvertima koji su hakovali sebe. Ti si jedna od njih, ja bar tako ovaj, doživljavam ovaj, tebe, pa hajde da počnemo onda sa ovim drugim pitanjem, ne sa onim prvim standardima, ali vratit ćemo se na njega. Nećeš se izaći. Ti si bila devojčica koja je onako maštala da bude bibliotekarka i nekako si bila, gradila svoj svet mašte i ostalo. I šta bi danas poručila toj devojčici? Da, ja sam bila izrazito stidljiva i povučena devojčica. Nisam bila ona što voli da priča pred drugima. Ja sam nekako uvek i na tim ono, priredbama i sve držala se po strani. Jedino kada sam istupila na neku veću scenu, to je bilo, trenirala sam balet kao malo od 5. do 8. godine i bila sam dobra u njemu. I to jeste rezultovalo time da ja završim na nekim priredbama u prvom redu. Ali sad kad bi pogledala tu malo Sonju, mislim, ja negde mislim da upravo to iskustvo građenja tog unutrašnjeg sveta i to neko povlačenje, ja sad recimo to vidim u svojoj ćerci kojom dosta liči na mene, pa onako reflektuje i vraća mi sve to, da rekla bi da će sve biti u redu, da je sve okej i da to što se ponekad osjeća drugačijom od drugih i da je to okej. Jer mislim da mi u tim ranim godinama i kroz osnovnu i kroz srednju školu imamo jako veliku potrebu da pripadamo i onda zbog toga se nekada uklapamo, da kažem, u šablone koji nisu baš naši pa se nekad smanjujemo. I to jeste jedan period sazrevanja. Meni je to značilo mnogo jer danas vidim da moje samopouzdanje dolazi odatle. Nekako ne mogu da me poljuljuju neke stvari jer ja znam ko sam i sad opet i to dolazi sa iskustvom, sa godinama, sa sve što prođemo. Ali definitivno bi... apsolutno bih rekla to, sve je u redu i idi po osjećaju. Znači ono što ti prija, idi prema tome. Mislim da je to sasvim dovoljno. A kako si se, možeš sad da dozoveš, kako si se tada zapravo osjećala tog momenta nepripadanja, hajde tako da kažem? Pa, na neki način izuzeto, ali recimo, ajde stavimo tu vremenski kontekst. Ja sam 92. Završila osnovnu školu, sad su me baš zvali drugari na 30 godina male mature, znači šlo. Baš sam se šokirala. Gde su meni te godine? Nešto ako 30 godina zvuči značajno. Ali to je 92. Znači, to je već kad je krenulo i kriza i sankcije, jest, ratovi, sve to. I recimo, moj 7. i 8. razred su obeležile one godine kada su deca gledala koje patike ko nosi. A ja sam sa mojim drugarima odrasla na platovu kod više poslovne škole, mi smo igrali žmurke, mi smo se provlačili kroz ta neka dvorišta, da kažem komšijska i sve to i uopšte nismo bili za taj svet. Opet još jedan kontekst, ja sam odrasla kod Vukovog spomenika, Šljuka je žive u našem kraju i to je već to su rani radovi njegovog dela, svašta se tu dešavalo i
nekako, ja mislim da sam uhvatila možda zadnji talas normalnog, nekih normalnih vrednosti i svega toga da moje društvo nije bilo to koje je biralo drugare po tome koje patike nose. Mi smo i dalje bili oni musavi što dođu kući pa se peru tri puta ruke da bi ovi mogli da jedu. Ove, tako da, ali ja sam se osjećala drugačijim jer su mi bile važne neke stvari koje drugima nisu. Znaš, i to jeste bilo vreme kada puno toga nije bilo, pa onda kad neko dođe sa lepom pernicom, znaš, tad su bile popularne one pernice, sećam sa dugmićima koje se nešto otvaraju, pa neko ko ima nekog u inostranstvu pa mu nešto donese. Znaš, to je sad iz ove tačke kad pričaš o tome smešno jer danas je sve dostupno. I ja sad vidim jednu drugu priču sa svojom decom. Ovaj, ali nekako meni su zato knjige bile uteha. Knjige su bile neki svetovi koje sam ja imala. Ja sam, ja mislim, krajem osnovne škole prvi put pročitala Hesea Siddhartu i meni je to, znaš, meni su knjige bile potvrda da postoje neki drugačiji svetovi. Nekad su ti svetovi bili potpuno izmišljeni, a nekada su bili nečije priče i tada sam mnogo više zapravo čitala romane i takve neke stvari koje su meni onako potvrđivale da je okej biti drugačiji, znaš, da je okej. Ja jesam nekad imala problema zbog toga, ja sam imala situaciju da, ne znam, neke devojčice, nisam se baš dobro slagala s devojčicama u ranim godinama, ovaj, da im smeta to što ja imam neki drugačiji stav, da hoće, bila situacija kada one mene čekaju posle škole nešto da me kao biju, da ne znam šta, i onda se desi da moji drugari izađu da stanu, znaš, na moju stranu. Tako da sve su to neke faze koje ja sada gledam kroz svoju decu koja su u tim godinama, da ti sebe nekako identifikuješ, da gradiš taj identitet, a taj unutrašnji svet je meni pomogao da me možda ne slomi to okruženje koje je ipak bilo drugačije, bilo je većinski. Znaš, da su neke, kažem, druge vrednosti i druga interesovanja vladala, u mom domu to nije bilo toliko bitno. Znaš, tako da mi smo bili okrenuti nečemu potpuno drugačijem. Tako da, i shvatam zašto je danas deci to mnogo veći izazov, jer je sa društvenim mrežama, sa internetom, sa svim tim, to podignuto na jedan viši nivo. Znaš, ne ranije, da pobegneš nekako, da? Tako je, ranije je to bilo među decom u parku, znaš, danas je to na internetu i to onda svako može da vidi. I zato mislim da ima mnogo, mnogo pogubniji efekt. Bez obzira što im je sve materijalno praktično dostupno, čak tako i deci iz Srbije. Kada si spomenula sada odrastanje u okviru svoje porodice i tako dalje, ti si nastavila na neki način po ženskoj liniji porodičnu tradiciju i upisala si grafičku školu. I sada ja sam te, imajući i da si kasnije žela da upišeš psihologiju, ja sam te i pitala je li to nekako bilo prirodno, kao išli su, ja nisam mnogo odnosno ti nisi mnogo preispitivala tu odluku ili je to stvarno baš bila tvoja odluka? Pa nisam bila usmeravana kao da to treba, ali moja mama jeste jedna od prvih generacije dizajnerske u Beogradu, sestra starija je, ona je se školovala ono vreme kad je bilo usmereno obrazovanje, pa je dve godine gimnazije, dve godine dizajnerske završila, ali smo sve recimo bile na ambalaži. I ono što je bilo interesantno, moja mama je ceo život radila u politici, radila je pripremu za štampu koja je nekada davno izgledala potpuno drugačije nego danas i meni je to super što smo mi te generacije koji imaju taj analogni digitalni, ono, dva sveta poznajemo. I ona, ja sam već u osnovnoj školi radila nešto, ona je donosila neke poslove kući. Znači ona je radila u politici pripremu za štampu, ali je honorarno za Politikin zabavnik bojila stripove, one što izlaze u sredini. I onda ona okupi mene, sestru, njene drugare koji su tad završili dizajnersko i imali smo veliki sto u kuhinji koji se onako razvuče, znaš, kao za slavu i mi smo ga razvlačili da radimo na njemu. I ona skupi tako nas 5-6 i poređa nam te stripovi su se ranije štampa, mislim, bojili su se ručno, imate dva filma, na jednom original, na drugom ide boja. I mi zamutimo sad sve te boje jer vi imate, ne znam, boju tena, jedan isti lik je obučen sve isto, znači ono tokom stripa, tako da ona boji, ne znam, narandžasto, ja bojim crveno, ona boji plavo i mi kao na traci sedimo uveče, zezamo se, pričamo, pijemo kafe, čajeve i ostalo i tako bojimo te stripovi. Meni to bila igra i još smo dobijali neki džeparac za to. Tako da sam se ja rano srela sa tim oblikom da kao četkicom svojom nešto bojim i meni je to bilo super. Ja nisam onaj dizajner koji će sad da ti smisli ne znam nija šta. Ja sam više operativac. U smislu daš mi to, ja vrlo lako mogu da ispratim šta je neki proces. I odatle jeste negde bilo logično da kao ostanem u toj sferi poznatog, jer sam sa tim odrastala. Opet da se vratim na te 90. Mama je u tim kriznim godinama, sankcijama i tim ludačkim platama i svemu, ona je crtala ikone. I meni je, nama je kuća uvek bila puna, da kažem ti, nekih radova na pola, tempera, boj. Znači svega toga ja sam sa tim odrastala. Ja sam kasnije sama honorarno nastavila da bojim Garfielda, Hogara i sve ono što izlazilo u Politikinom zabavniku. I meni je bilo zabavno jer je to,
kako da kažem, to je nešto što nema svaku priliku da iskusi, a to je nešto što ti kao uradiš i onda izađe oštampano, znaš, imaš neku, mislim, ja i dan danas nađem negde te zabavnike o nas, pa sam fazom prepoznam ih koje sam bojila, tako da mislim da je odatle došla ideja za dizajnersku i ja, ona je meni bila super jer moje iskustvo iz osnovne škole je bilo da ja teško upadam u opšte obrazovanje. Ja sam recimo imala užasan problem sa istorijom u osnovnoj školi, imala sam jedinicu iz istorije zato što nisam nikako htela da učim na pamet godine ratova i svega toga, zato što za mene je istorija predivna nauka koja je storytelling. Ali ne kako se predstavlja ali ne u kako je mi učimo. Školi, tako je, znači kada bi mi, i meni je krivo što neke stvari danas ne znam. Sad ja kroz moju decu kao ih ponovo učim, ali to što sam ja bila kao samo dirigovana da znam koje godine se koji rat dogodio, sam bila, ja neću. Ne godine, nego datum. Datuma, da, tačan datum moraš da znaš. Posebno što svi mi imamo pretke vrlo bliske koji su učestvovali tim ratovima, da kažem, ovim poslednjim. Ja sam prvi put kad sam otišla u neku, imali smo ekskurziju na u vojni muzej na Kalemegdanu, ja sam izašla potpuno uplakana i šokirana, znači kad se sretneš sa svim tim i shvaćaš što tvoje bake i deke bili ti ljudi na slikama. Tako da ja sam baš imala otpor prema nekim stvarima, nešto mi je super išlo, kao što je srpski, pisanje, jezici i ostalo. Ali sam sa tim nekim, ja gledam i sada, i nažalost škola i dalje tako funkcioniše, da ti iz fizike moraš da znaš formule. Ja pokušavam deci da objasnim, fizika je predivna nauka, fizika objašnjava kako ovaj svet funkcioniše, naš, ali se tako nažalost ne uči. I onda ja, jedan od razloga, ta moja psihologija koja se nije desila, jeste to što ja nisam mogla da položim test opšte informisanosti, kako se tada zvao. Ja sam se spremala, ja sam pauzirala godinu dana posle, jer sam u dizajnerskoj samo jednu godinu imala psihologiju. Ja sam rekla, ok, to nije dovoljno, da ja, tada je bilo baš velika konkurencija na filozofskom fakultetu, mislim da je 10 išlo na jedno mesto. Ja sam rekla, ok, ja sam prosječan vrlo dobar đak, znači ocene su mi tu negde, mogu da spremim psihologiju, ali tada nije postojao udžbenik za pripremu testa iz opšte informisanosti, kasnije su ga napravili. Ja sam izašla na prijemni i tu su bila neka pitanja koja su meni bukvalno bila kao na stranom jeziku. Ja sam shvatila da, jer gomila tih stvari koje smo mi bili usmereni da učimo, mi smo ih učili za ocenu. Da. Onog momenta kad smo dobili ocenu, ta memorija se samo obrisala. Razumeš? Jedno od pitanja koje me baš onako pogodilo, znači to je 97. godina, bilo je koji je tip aviona leteo iznad Bosne tokom rata. Ja sam bila, ne, to ne želim da znam. Posebno što su moja bliska porodica bila u Sarajevu tokom rata, ja sam bila, to stvarno nije nešto. Ja sam tada shvatila da ja imam vrlo selektivan um koji će za ono što ga interesuje da kopa do kraja sveta, a za ono što ga ne interesuje, i danas da kažem to prosto, kad neko nešto krene da mi priča, sam u zonu, ja to ne, znaš, prosto nije moje polje interesovanja, neću sebe da opterećujem tim informacijama. Ali sam isto tako shvatila da ja taj prijemni ne mogu da položim. Znači ja ne mogu da se spremim da to sad kao sabijem tih 8 godina osnovnog obrazovanja. Tako da sam tu negde realno sagledala kako stvari stoji, pošto svi moji drugari otišli na primenjenu ili likovnu, a mene to u tom pravcu nije dalje interesovalo. Ja sam negde ostala, što kaže, to onako ispod te crte tog sveta. I kako, pogotovo zato što si imala još godinu dana nadanja da ćeš se ti upisati tamo. Kako ti tada to doživljavaš sa 20 godina, 19-20 godina? Sa 19 godina, pa to sam osvestila 20 godina kasnije zapravo. Tada sam, da, ja sam kao, ok, velika konkurencija, sve to, shvatila sam da tamo idu odlični đaci, vukovci i sve ostalo, ali sam kao, jel nadaš se da ima negde mesta iza tebe? 20 godina kasnije sam osvestila da ono što sam tog dana pomislila i ponela sa sobom kao ideju, jeste da će zbog toga što nisam upisala fakultet koji me interesovao, moj život biti prosečan. Da ja nikada ništa značajno neću postići. A to sam osvestila 20 godina kasnije na NLP edukaciji. Postoji jedna jako interesantna vežba koja se zove reimprinting. Kada se mi vraćamo, kada mi pokušamo da otkrijemo neka negativna uverenja koje nosimo, koje nas ograničavaju, i onda se vraćaš u neke ranije događaje svog života, i obično to bude period do 7. godine ili taj neki školski period kada si ti pod uticajem nekog autoriteta, što može da bude roditelj, trener, nastavnik, neko ti je rekao ti ne umeš da pišeš, ti ne umeš da slikaš, i ti si to poneo kao istinu, ne preispitujući jer nemaš, da kažem, tu svest, i to te negde, da kažem, obeležilo i taj identitet. I ja sam tada, radeći tu vežbu i vraćajući se, i kao samo mi je samo se učita ta informacija, znači kao neko iz biblioteke da uzme taj kartončić i vratiti ga ovako. I kaže, aha, znači ja sam tog momenta sebi postavila jedan graničnik na svoj život i rekla ti ćeš moći ovoliko. I tog momenta kada to osvestimo, tog momenta to gubi snagu. E, onda ti dalje radiš na tome da vidiš. I meni je preduzetništvo bio prvi iskorak kad sam ja malo razbucala, da kažem, taj ram, jer mi je izazvalo
da vidim čak i šta je više moguće. Ja, pošto se nisam upisala na fakultet, ja sam krenula da radim odma, full time se zaposlila kod prijatelja porodičnog u firmi, ono, od 8 do 4, i jako brzo napredovala, i on je negde meni postavio danas, ono, postulate, da kažem, stubove nekog mog odnosa prema poslu, odgovornosti. Ispunio mi tu bibliotekarsku želju da, pošto smo radili, bavili smo se distribucijom materijala za lokalne televizije u Srbiji, i onda smo imali ogromne arhive VHS traka, onda sam ja to lepila, arhivirala, pravila za svaku televiziju, što kaže, karton i sve ostalo. Ali jako brzo sam dobila jako veliku odgovornost i tu sam se upoznala sa računarima. I to je bilo moje mesto. Znači, ja sam tu prepoznala, tad je Windows 97 prvi došao. Ti si bila edukator jedno vreme, ako sam dobro zapamtila, tako? Završila sam, nisam direktno to, ali završila sam razne edukacije na to, jer sam ja shvatila da su računari, mislim, tada je internet bio potpuno nešto drugo nego danas. Tada ste napravili sajt, ali niste znali zašto ga imate, jer kao niko nije znao da on postoji. To doba nevinosti interneta, tako zovem. Da smo još uvek slali faksove, a kao imali smo neke mailove, ali ih nisu imali drugi ljudi, pa nismo imali s kim da se dopisujemo. Ali sam ja shvatila da tu postoji neki potencijal. I ja sam onda tu, što kaže, ono, kopala i sve što sam mogla učila, i odatle zapravo ide, ja sam 10 godina radila za druge i sebe razvijala u tom smislu da naučim što više, da savladam što više i da se približim tom dizajnu, pripremi za štampu, nečemu što će kasnije, da kažem, i da obeleži neki veći deo tog dela moje karijere. I rekla si kako te je taj trenutak neuspeha da upišeš fakultet koji si želela nekako obeležio, hajde da kažem. A je li ti to onda dodatno guralo, bez obzira što ti jesi 10 godina radila za druga i bila dobar radnik, pa kasnije tek svoju priču pokrenula, to onda teralo kao, ali ja sad moram zbog toga što tako mislim je, da naučim još i ovo i tako ovo. Apsolutno, i to sam isto kasnije tek osvestila, ali to je ono što svako to, da kažemo, negativno iskustvo ili šta, uvek ima dobru stranu, uvek postoji dobra namera. Mene je to držalo gladnom znanja. Znači, iz toga da kao ja sad nešto ne znam dovoljno, ja sad neću imati. Mislim, 99. kada su bili otvoreni upisi na fakultete, kada nije bio prijemni zbog bombardovanja, ja sam mogla tada da, recimo, konkurišem i verovatno bi upisala negde nešto. Ali tad sam ja već 2 godine radila, bili smo tada, razvijali smo novu televiziju, ja sam bila na super položaju, imala sam sve moguće, da kažem, prosto tada me posao onako potpuno poneo i nisam se opredelila na tome. Ali me svakako ostavilo gladnom znanja. I to jeste nešto što je mene kasnije, zašto sam ja okrenuta i zašto uvek hoću da kao... I svesna sam, to, ti si na jednom od prethodnih epizoda koji sam ja gledala, to je ono što kažemo večiti učenik. Ja apsolutno sebe, znači ja mislim da dok god smo živi mi imamo šta da naučimo i da to jeste poenta puta kojim idemo. Tako da negde uvek volim da gledam da sam na pola puta, da imam nešto što nekoga mogu da naučim i da uvek ima nešto što od nekoga ja mogu da naučim. I da onako, i to je super za ego malo, da se peglamo na tom nivou, da ne odletimo previše. Ali da, to me držala na tome da istražujem šta još ima. Završavamo sad s ovim kratkim pitanjem u epizodu sa fakultetom. Meni je recimo zanimljivo zašto ti nisi pokušala da upišeš neki, makar ja ne znam, da si pokušala da upišeš neki drugi fakultet. Već mi izgleda to kao je Sonja rešena ili Milorad ili Ladna Morava. Znači, to su se šalili, pošto sam ja živjela najveći deo života kod Vukovog spomenika, onda su se šalili kada je upis na fakultete da ne smeš da prolaziš pored pravnog fakulteta jer će te upisati. To je bila lokalna šala. Da, nisam razmišljala ni o čemu. Bila je varijanta kao ćeš u Višu i to sam jedno vreme kao ajde možda kao Višu. Međutim, nekako pošto sam se u poslu snašla i ja sam tek kasnije, možda 10 godina kasnije, shvatila zašto su ljudi volili da mene angažuju da rade sa mnom, ali to su sad neki postulati koje ti izgradiš, ta neke odgovornosti, sve to da... Ja sam imala stvarno priliku da radim na divnim projektima u filmskoj industriji, u produkciji, na televiziji, mislim onaj backstage, ne napred, ali da u vreme dok je SDK postojao, a ne banke i ostalo, znaš, da se baviš sa tako nekim autorskim honorarijama, znači razne neke pozicije, i meni je to mnogo bilo vredno iskustvo jer sam razne poslove radila i onda, znaš, kao danas kada imaš svoj posao, onda ti možeš da kažeš, aha, znam kako izgleda raditi tu administraciju i onda da imaš i više razumevanja za nekoga ko to danas radi. Tako da ja uvek pričam sa ljudima, sve što radiš, sve se sabira i sve će ti nekada za nešto služiti, ali jeste interesantno, point je samo sagledati, jer ja nekako sad gledam da je ovo moja treća karijera koju radim. Prvo je bilo to 10 godina rada za druge, onda razvoj daj i sad ovo što radim zadnjih 4-5 koliko ima, to mi je nekako, ali se sve, ne bi jedno bez drugo postojalo. To je point. Kad si već uvela on je nekako krenulo razvoj daj sa rođenjem tvoje ćerke. Da. I
kako je to zapravo izgledalo, šta si ti, bez obzira što jesi već imala širok dijapazon znanja, šta si sve tu pored materinstva koje je fakultet za sebe, posebno tih prvih godina dana, šta si sve tu ispod haobi, ja ne bih mogla ni da nabrojim vjerovatno pola stvari koje si morala da naučiš, jer ulaziš u jednu za tebe potpuno novu industriju, ulaziš u preduzetništvo i pod tri treba da kupcima u Srbiji prezentuješ proizvod za koji oni uglavnom ni ne znaju da im treba. Apsolutno ne znaju da postoji, da. Pa ja uvijek kažem danas kad radim sa onima koji pokreću svoje biznise, što manje znaš to bolje, stvarno. I to je razlog zašto project menadžeri vjerojatno nikada neće postati preduzetnici, zato što oni znaju šta sve treba za jedan projekat i to deluje mnogo. I to jeste ono blagoslov, jer ti onda prosto ideš korak po korak. Kao što dete ne može da se u prve godine da nauči sve što treba, nego ide prvo, što kaže, iz faze u fazu. Meni je značilo to, meni je jasno da je daj mogu brže da se razvija. Ali mislim da to što sam ga kombinovala s majčinstvom je bilo taman dobar ritam da se ja razvijam, da ja mogu da ispratim to sve te situacije za koje nisam ni razmišljala da su moguće za mene, u smislu da budem deo nekih programa, da putujem po inostranstvu, da tamo prezentujem to što mi radimo, da ovdje imam priliku se upoznat sa, znaš, da sedim u sobi sa 300 bankara i da pričam kako izgleda naš biznis i šta smo mi sve od novčanih sredstava koristile. Tako da, i to jeste imalo neki lagani ritam, ali to je ono što opet ja kažem danas kad meni dođe mama sa malom bebom i hoće da pokrene posao, ja sam vodno 2 sata nedeljno, jel toliko može da izdvojiš? Ajde da vidimo šta možete za 2 sata. Znači, nemoj sebi dodavati sad kao moram ovo, moram ono, posebno što tu društvene mreže prave jednu sliku koja nije realna, životna. Tako da, da smo svi mi šive. Da. Pa ne, mene kad neko pita pa ti stalno radiš, ja kažem ne, samo što je moj Instagram profil moj posao. Znači ja tamo kačim isključivo moj poslovni život, mog privatnog života tamo nema. Nema moje dece, nema moje porodice, nema mojih ručkova i sve, mislim da to nikog ne interesuje. Tako da ono, kačim ono što mislim da je drugima korisno. Ali meni je značilo, ja sam tada još uvijek radila kao freelancer, znači bila sam na porodiljskom, radila sam freelance, bojila sam ilustracije za dečije udžbenike i to je bio sam neki posao koji sam ja mogla tako da doziram. Ja bukvalno sam radila do porođaja sa Zarom, veče pred sam sedela za računarom, jedva sam uspela da priđem tastaturi i monitoru. Ja te razumem. Zato što to je onako baš bilo napeto, ali tipa otišla sam u porodilište, onda je moj muž, pošto isto iz istog biznisa, iz iste struke, onda je on završavao taj posao. Ali meni je to nekako značilo da, zato što je meni majčinstvo bila ogromna promjena mog života i mog sistema i to je taj moment kad ti iz nekog egocentričnog sistema prelaziš u neki bebocentrični sistem kada te neko drugi diktira ritam i sve. Ja mislim da to meni stvarno održalo me mentalno zdravom. Da imam još neki fokus osim toga šta ćemo da jedemo, kad ćemo se šetamo, kad ćemo se presvučemo i to. I ja sam nekako od uvek znala da hoću da imam, da hoću i da radim i da imam decu. Meni to nikako nije isključivalo, posebno što ja imam i brata i sestru i mama nas je sama podigla. Jesu veće razlike u godinama između nas, ali nekako ona mi je bila model, može. Znači, jeste ona radila ceo život u jednoj firmi sa potpuno drugim rasporedom, ali nekako meni je to bilo kao, ok, to je meni onako blisko. Tako da, ti prvi koraci jesu bili ludi. Mislim, ja ništa živo nisam znala. Nisam znala kako izgleda mašina za industrijsko šivenje. Nisam znala da krojač, to jest modelar i krojač i šivač su to tri različita zanimanja. Da jedna majica, jedna ovakva majica, da bi se sašila trebaju vam 3 mašine, ne jedna. Isto razne neke stvari, ali to je to. Ja, pošto sam znala da ne znam, i to je jako dobra pozicija od koja treba da krenete, ja sam onda išla i pričala svima. I onda se tako namesti da Srđan, moj suprug, zna prijatelja koji radi kao dizajner u modnom brendu kod nas. Pa mi on kaže, imam ja nekog modelara. Ja kažem, šta je to modelar? Pa evo ti telefon, pa se vidi, žena ima 60+ godina. Ja odem, njoj se sve fenomenalno dopadne ideje, ona nam za neku minimalnu cenu, da kažem, napravite neki prvi kroj, pa mi to. Ja sam sedela sa ženama u našoj proizvodnji, ona mi je našla i žene, te žene su mi pomogle da kupi mašine, znači, to je sad onaj domino efekat kada ti prosto dođeš i kažeš ja ne znam, ja imam ideju, a sad vi ćete mi pomogliti da je napravim i one su stvarno nama pomogle da napravimo daj prve modele, ali su one išle sa mnom, znači, ti uđeš u halu koja je 300 kvadrata puna mašina i on kaže koji ćete? Znači, to kao kad bi to oveli, ne znam, u prodnicu autodelova i rekli, izaberite sa police deo za vaš auto, razumiješ ti će. I onda ona dođe, sedne, proveri, aha, ova ima 3 konca, ima 4 konca, ima 5 iglava. I onda one kupe sebi mašine koje im trebaju, a ti platiš.
Ali one su, da kažem, bile ta sila koja je u stvari napravila ono što je trebalo i ja sam učila s njima. Ja sam učila tako što sam sedela i parala. Pošto ne kažu prvo nego što naučiš da šiješ, moraš da naučiš da paraš. I onda sve ono što ispadne, ne ispadne kako treba, ja sedim i param sa strane sa njima i gledam šta kako rade, udaram ti drikere, to znam, to je čista sila, tu nema inteligencije. To sam radila prve 2-3 godine. Ali mnogo mi je značilo. Ali je to ta radoznalost koju ti treba da imaš za preduzetništvo, da budeš spreman i skroman, da kažeš, ej, ja ovo ne znam, treba da naučim i da nađeš način kako će to za tebe da radi. I ti si išla, spomenula si eto, par prilika, išla si i pitala, govorila naprosto svoju ideju, šta je tvoja ideja. Na prvom mestu, moj je utisak, dobar deo ljudi ne želi da drugima ispriča šta je svoja ideja. E sada, tu postoji kao pod A, da li se plaše da im neko neće uzeti svoju njihovu ideju, a pod B možda ni oni nisu dovoljno oblikovali da znaju da ispričaju. To nije bio slučaj sa tobom, već si ti... Zato što je za mene ta ideja o daj bila veća od mene. Bila je veća od mog neznanja, bila je veća od mojih strahova, od mojih sumnji. Znači, prosto ideja je bila toliko velika da je mene vodila preko svih prepreka. I ono što sam ja sam tad sećnice pričala sa drugaricom, ona je bila astrolog, i ona je pa dobro, kakvi su ti ciljevi, šta ti želiš, da daj pa vamo, pa tamo, znaš, pa sam rekla, ja samo želim da ta ideja zaživi, da taj proizvod bude, da možda ga kupiš u Srbiji, jer tada opet internet kupovina nije bila ono što je danas, što kao da pričamo ono u drugom veku, ali tako je bilo pre 10-12 godina, i kao da eto ja od toga imam neki džeparac. Ja čak ni daj nisam videla kao biznis koji meni treba da obezbedi neka primanja. I kasnije, kada se ceo ciklus završio, meni je jasno zašto daj nije bio finansijski uspešan, jer meni to nikada nije bio cilj. Nije mi bio glavni cilj zašto sam ga pokrenula. Meni je bio cilj da to nešto zaživi, da ideja, da postoji informacija i proizvod da roditelji znaju i da imaju izbor. Neki zdraviji. Tako da, ali to je interesantno sa druge strane da osvestimo, znaš, kada ulazim u tako nešto, zašto je, i to je ono što ja kažem, često žene pokreću te biznise koji imaju dodatnu vrednost, koji imaju društveni uticaj, koji imaju neku promenu na bolje, ali je također naravno bitno i da bude biznis kao biznis uspešan. E, da, i to sam baš htjela da te pitam. Zanimalo me prvo kako si to gledala, da li, ovo je moj dodatni posao, ali s druge strane ti si se potpuno dala u to, ali nekako moj utisak da kao, ti si ga doživljavala, ovo je moj dodatni posao, ja uživam u njemu i ne predivan i sve, ali ne shvatam ga za dovoljno ozbiljno, je li sam u pravu? Da, nisam ga doživljavala kao glavni posao, jer sam imala kao posao sa strane koji me finansira i koji sam ja često honorare, da kažem, prelivala u daj. Meni je bilo bitno da taj sistem funkcioniš u smislu su žene plaćene na vreme. Mi smo zapošljavali žene koje su bile godište moje majke. I to je jedan specifičan odnos kada ti treba da budeš kao neki autoritet, da kažemo, šef nekome ko dolazi sa 60 godina, za mene su one bile čisto blago i meni je mnogo bilo jasno, pritom one kada završe ceo radni staž u tekstilnoj industriji, njihova penzija je tada bila ispod 20.000 dinara. To stvarno nije nešto sa čim ti možeš da živiš. I meni je negde bilo jako bitno da one koje nisu stigle do penzije, da eto sa nama dođu do te penzije i sreće, jednu smo uspešno penzionisali, jedna je već bila u penziji kad je došla da radi sa nama. Tako da je meni bilo pre svega bitno da one budu plaćene, da dobavljači budu plaćeni, znači da sa te strane imamo jedan fair trade model, a ja realno prve 3,5 godine tog posla nisam izvukla, što kaže, ništa. Eventualno sam plaćala sebi mobilni telefon i troškove goriva. I to jeste bilo izazov. Zato što ja nikada nisam, što ono kaže, dobro se udala. Ja se nisam dobro udala u tom smislu, niti sam razmišljala da ću biti kao izdržavano lice. Ja sam svoj džeparat zarađivala od osnovne škole. Znači, tokom srednje škole tih 90-ih ludih sam čuvala, babysitovala sam decu da bi sebi kupila patike, farmerke i ono što mi je trebalo. Tako da je ta situacija da ja sad nemam tu neku finansijsku sigurnost i tih honorari koji dolaze pa ih nema pa kao čekaš ih mesecima zavisno kako su koji projekti, to jeste nešto što tebe dosta poljulja. I tu treba, to je ono kad se ti preispituješ i razmišljaš ono šta meni ovo treba, što ja ne odem da radim u nekoj agenciji za sigurnu platu, pa što naš ovo. Ali nekako meni je ideja opet bila važnija od toga. I ja sam tek kasnije kad sam prošla neke mentorske programe edukacije, to onda sam zapravo posložila i kad sam ja naučila o biznisu to što mi je trebalo iz financija, marketinga, prodaje, onda je to došlo do neke druge priče i sa te ekonomske strane. Rekli si sada da to 3-3,5 godine i ti i tvoja tadašnja partnerka u biznisu, tvoja kuma, niste dobile platu. Da. Volontirale ste u sobstvenom biznisu. Ti istovremeno imaš malo dete, ne znala si Zvezdan rodio. Zvezdan se rodio 2011. kada smo uzeli kredit.
par dana pre nego, zato što se sećam, jer sam išla tako sa tim 9 meseci stomakom da potpišem kredit, oni su pitali kakve planove imate, ja sam bila, imam plan da se porodim i onda ćemo da vidimo. Ove, ali da, ove, posle 3 godine se on rodio. Da, znači praktično ti ostaješ trudna, hajde da kažemo da ovaj, u tom trenutku drugi put i rekla si to kao imate i kredit i radnice prema kojima ste obavezni. I ti uz to ideš na nekakve edukacije, odnosno i dalje moraš da učiš, ne bi li sam biznis napredovao. I kako izgleda suštinski to? Znači, ali ispričaj mi onako, ono, na kako ti funkcionišeš na dnevnu nivou, jer i tada je Zara mala, ona nije toliko... Jest, i posebno što smo se, ja imam tu sreću da Srđan radi u srednjoj školi, tako da on nema radno vreme od 9 do 5, malo je fleksibilniji, to je dosta značilo za našu neku porodičnu dinamiku, jer negde od Zarine druge godine nismo imali tu stalnu podršku, maltene smo sami bili sa njima, a želeli smo da oni ne idu odmah u vrtić, to je da ne idu u jaslice, nego Zara je bila 4 godine kod kuće sa mnom, onda se rodio on kad je on imala 3, pa je on bio još 3, tako se ja negde 6 godina sa njima, ovaj, tako malima bila na izmenično sa Srđanom, što kaže, smo se ovaj, uklapali. To jeste jedan haos, ali nekako i to je život i to je bilo situacija kada mi planiramo letovanje, pa onda kažemo, e pa čekaj, ne možemo ove godine na letovanje, mora materijal da se naruči, pa mi 2 godine ne odemo na letovanje. Znači, to su neki ustupci koji stvarno nisu laki i jako je bitno sad opet da postoji taj neka podrške i razumevanje, jer kažem to, danas bi to drugačije izgledalo sa onim što ja danas znam. Naravno, neke korake bi mnogo ranije ovaj, ubacili, drugačije bi se postavila, ali za mene to isto bilo negde, i to je preispitivanje naš koliko tebe ta ideja vozi, koliko si spreman da se stisneš negde, znaš da nešto izdržiš, da nešto preživiš, da bi onda neke druge stvari došle. Ja se sjećam za tu prvu edukaciju koja je meni bila u biznisu, ne prvo, ali najznačajniji u 2014. U Beču, Impact Hubu, Investment Ready program, koji je koštao nekih recimo 800 evra na neke 3 rate. Mi smo ga jedva isplaćivali, bukvalno smo to skupljali po 50 evra, plus troškovi odlaska za Beč, boravka tamo 3 dana. Znači to je izašlo nekih 2000 evra, što je meni tada bilo nezamislivo. Danas mi je to najnormalnija stvar da platim za neku edukaciju, ali tada je to za mene bilo onako baš kao kuća, zbog čega sam se ja tu maksimalno aktivirala i rekla sam, ok, ja idem tamo da proverim da li ovaj biznis ima smisla, da li ovo što radimo ima neku matematiku, znači šta znam, šta ne znam, da bi mi iz tog programa izašli sa potencijalnom investicijom koju smo mogli da dobijemo i da ja onda shvatim, ok, dobijem ogroman vetar u leđa i u roku 2-3 meseca napravim promene koje treba i biznis za godinu dana 2,5 puta naraste. Znači, e, to je ono zašto ja kažem, nekad vam treba neko da vam ubrza taj put, da vam kažem da ne morate sve sami i danas mislim da je to super što postoji toliko resursa, samo je bitno opet i tu se ne preplaviti, nego birati jedan put i koliko toliko ovaj voditi, ali bilo je situacija kad sam ja bila fotonoć da odustanem, da ne mogu više da to idem, da radim negdje, da mi se mozak što kaže odmori, da radim negdje za fiksnu platu. Ove, i to nije ni malo lako. Nekada je dovoljno da, nekada mi je bilo dovoljno da prespavam, ono što kaže, se samo naspavaš pa da budeš normalniji. A ovaj, imam jedan, i taj mail čuvam u draftu na Gmailu i subject je Sonja traži posao. Taj mail sam prvi put napisala možda 2011. 12. u tim nekim kriznim. Nikad ga zapravo nisam, samo sam napisala subject i onda sam tu stala i rekla čekaj, nećemo tako. Mora da postoji neki drugi način. Ali ovaj, jednom na konferenciji su me pitali kao pa šta ste radili tako, jeste mislili nekada da odustajete? Ja sam pomenula, prate, kvartalno sam razmišljala to. Svako kvartalo ti se preispituješ ponovo kao čemu sve to. Ali najluđe mi je bilo jednom kada stvarno više nisam znala šta ću, pošto ja imam taj stav da je sve rešivo ko Marie Forleo, ja sam uvek, mora postoji način da ga rešimo. Je to urođeno ili naučeno? Ja mislim da je urođeno. Ja sam posle skontala da je to nešto sam ja preuzela od moje majke, da je to njen princip, jer je ona bila ta žena koja je nas, kažem, sama podizala i ona je žena koja u svojoj torbi ne nosi šminku, ona nosi glimericu i izolir traku i kada crkne nešto svetlo, bojler vamo tamo, ona uzme tu glimericu, otvori to, nekad popravi, nekad napravi kuršlus, ali je to njen princip bio. Znači, stane joj auto, ništa, ona stane sa strane, tad nema mobilnog, nema, ti čekaš da neko prođe. Znači, tako da, iz te njene ovaj, neke snage i odnose, mislim da je to nešto što ipak pokupimo od tog glavnog okruženja. Ali u jednoj toj situaciji kad mi je baš bilo teško, ja kao ono što kaže, sve mi loptice idu nizbrdo, razumeš? I sad ne vidim šta je iza toga. Ja zovem moju drugaricu koja se bavi astrologijom. I meni je astrologija uvijek neka fantastična, onaš, kao ono, sfera znanja koja ti da širu perspektivu. Ja ništa ne mogu da zapamtim, ne znam gde mi je koja planeta, moj Srđan to zna, ništa ne umem da povežem sa čim šta simbolizuje. Ali meni to nekako pomogne da shvatim da sam jedan mala tačkica u ogromnom sistemu i da u tom sistemu mora da postoji, razumeš, još nešto. I ja nju zovem i kažem, slušaj, i da mi je moj datum, datum
firme, sve to. Kaže, ona, znaš, Sonja, svetska kriza. Kaže, znam, ne interesuje me to što je svetska kriza. Šta je sa mnom, razumeš? Šta ću ja da radim? To nije moj problem. Da, to nije moj problem, ja to ne mogu da utičem, razumeš? Daj mi ovo što je moje operativno. Kaže, ona, to gde si sada, vidim kako stvari stoje. To gde si sada, kaže, to je najniža tačka. Aha, ja kažem, dobro. Dalje nema, dobro. Da, znači ne može gore, ne može. Znači od ove tačke idemo samo na bolje. Kaže, da, super. Meni je to dovoljno bilo. Znaš, to je ono kad te neko potapše po ramenu i kaže ti proći će. Ili te slaže, ali nema veze. Nema veze, ali u tom momentu ti si u fazonu, ok, proći će. Znaš, to je isto kao sa decom. Jer ti u fazonu to, rodi se dete, pa kao ne znam, ima grčeve, pa prođu grči, pa dođu zubići, pa prođu zubići, pa krene da puzi, razumiješ? I ti si u fazonu samo da prođe, samo... To je isto sa biznisom. Znači ti samo imaš sledeće. Znači sam, moji su 13 i 10 godine, ja samo imam druge izazove. Da, oni su prohodali, propričali, sve su usvojili navike, ali kao dolazi sledeći nivo igrice. Faza, tako je. E to kad prihvatiš i kad kažem ostaneš nekako radoznao da budeš u fazonu čekaj da vidim kako ovo može s druge strane, ovaj, to je ono što čini, što razlikuje, da kažem, pobednike, gubitnike, kako god da ih ovaj... klasifikujem, ali meni je to tad bilo značajno, sam se posle toga tome smijala i bilo u fazonu, aha, to je najniža tačka, super, kao, znaš, sad, lagano, i nekada je to stvarno dovoljno, znaš, nekada je dovoljno da se ispričaš sa nekim, da čuješ samog sebe i to, da se naspavaš i da sutra budeš pametniji za neke stvari. Kome je bio namenjen onaj mail? Mislim, ne moraš da kažeš ime, prezime osobama. Nikome direktno, da... ali na nekoliko mailova sa kojima sam tada, recimo, mm-hmm. poznavala. Znači, nikome ga nisam, nego sam bila, ja sam tu u fazonu pusti vest, znaš, kao poslala bi ga, ne znam, 4-5 adresa mm-hmm. i bilo u fazonu, ako znate nekog, ako znate nešto, ja bi nešto radila. Mm-hmm. Jer ja nekako, ja se nikada, to mi isto posle kasnije sam toga postala svesna, ja nikada nisam bila ona osoba na bilo kom poslu, bilo kojoj firmi, koja, znaš, ti sad dođeš i kažeš, slušaj, ovo treba se uradi, ja kažem, to nije posao. Ja sam bila, to treba se uradi, strava. Mi smo u tako imali te situacije, ja sam tamo radila u grafičkom studiju, pravila ovo plakate, bilborde, filmovi, razumeš sve. Ne? I onda dođe neki domaći film, je bio, sa se više ne sjećam koji, štampa se DVD u stara vremena u 100.000 primjeraka. I sad treba se spakuje tih 100.000 primjeraka i u magazinu ne mogu. I mi obustavimo sve poslove na 2 dana i svi, marketing, prodaja, financije, sedimo oko tog velikog konferencijskog solo i to napravi se traka, jedan pakuje, drugi stavlja omotnicu, treći zatvara, da. Meni su to bili najlepši mogući momenti. To je ono što ja zovem baba u doradi, razumeš, u štampari, gde ti pričaš sa kolegama ceo dan, odmaraš mozak od onog računara i slažeš te DVD-ove, razumeš, i na kraju dana imaš... Skoro je bio to team building, da. Tako je, to je bio, da, prvi model team buildinga. Tako da ja nikada nisam bila u tom fazonu, kao, to nije moj posao. Ja sam fazonu, to treba se uradi. Mislim, i posebno u preduzetništvu, meni je žao što društvene mreže nisu bilo ono što su danas za ovaj društvo, da pokažem kako izgleda to kad ja naručim materijal. Ja znam da meni materijal treba 45 dana da stigne iz Turske i onda ja ne uvrstim u tih 45 dana Ramazan, pošto ga ne pratim, jel tako? Ali meni se javi moj Turak i kaže, znaš šta, nam je bio Ramazan, mi kasnimo 2 nedelje. I sad ja, znači ja sam otprilike sračnala kad mi treba materijal, ja u tom momentu prazne police, narudžbine mi stižu, ja nemam šta da pošaljem, dopisujem se, svinjavam se svim mogućim kupcima, sedim i čekam i onda mi se u nekom momentu javi moj dobavljač iz Beograda i kaže, večeras stiže kamion, ja ne znam kad. Ja sam znači, nema veze, samo mi javi kad dođe, da žene sutra ujutro mogu da dođu da rade. I on mene bukvalno zove u 10 uveče, ja pakujem svoj auto, obaram sedišta i presrećen kamion, ono kao na pola autoputa, da mi samo izbaci 4-5 bala, razumeš, da ja imam šta da radim, i onda ja te bale koje su 20-25 kila, sva srećna što su napokon stigle, ja ih nosim na drugi sprat proizvodnje, u fazonu sam ujutru, možemo da radimo. E, to je biznis, znaš, kad si ti spreman, šta god da se dogodi, ti ćeš da odreaguješ, da uradiš što treba, da se priča nastavi, a ne da kažem, ja sad ovo ne mogu, sad treba neko od nas da dođe, pa to nije moj posao. Tako da mislim da je ali stav. Ali ti se dakle za, da kažem, za drugi, za nekog ko je poslodavac. Tako je, tako je. Ja sam uvek, kažem, i to mi je posle, postala sam svesna zašto su me toliko voljeli kao radnika. Ja sam tada bila svesna, sam ja dobar radnik u tuđi firmi, meni je to bio neki identitet sa kojim sam se ja potpuno povezila, bila sam znao, to je moje mesto, razumeš. Nisam sebe videla kao preduzetnika, jer nisam imala taj model u svom okruženju. Neko koji meni to samo bilo kao, ok, menjaću poslove i ne znam, iću po veće plate i eto, kao napredovaću, ali meni su recimo u tako nudili da budem na većoj poziciji, ja sam je odbila jer sam znala da je to za mene više papirologije, manje kreative. A meni je bilo super da se zezam u Photoshopu i da tad radim na nekim 2 gigabajta failovima koji ovde nisu bili zamislivi, koji ja ga uveče pustim da se skida da bi ujutro imala šta da radim. Da ga dočekam, razumeš? Mislim, to je to vreme koje ja otvorim
Photoshop file sa 200 lera. Ja sam pomislila, jo, vidi što ovi ljudi rade, razumeš? Oni kao trepavice retuširaju i ne znam šta. Tako da meni je to bilo interesantno. Nije me interesovala kao veći položaj, veća plata, više odgovornosti. To recimo tada odmah rekla, ne želim ili si sela, poradmislila kao, pa ja, dobro, ali znaš, ja ću imati bolji potpis na vizitki i bolju platu. Razmislila sam, ali me osjećaj vodi, jer sam znala otprilike šta je taj posao, šta obuhvata, onda prosto sam bila fotonog ono gde ja sebe vidim, znaš, ono, nije mi taj novac nikada nije bio teg, ono, odlučivanje, pologa odlučivanja. A u kom momentu si zapravo shvatila, ali ja, ono, mogu da igram na veliko, kao neću sada budem, da se krijem, ne, i tako dalje. Mislim da se krijem, nije bukvalno. E pa to je došlo kroz lični razvoj, to je došlo kroz NLP edukaciju, ja sam 2016. krenula i to je ono što je super kod ličnog razvoja, što vi krenete sa jednom idejom. Meni treba to i to, znaš, hoću poboljšan komunikaciju, hoću, i onda u stvari dobijete, što ja kažem, danas možda nije ni bitno toliko šta se, ako stvarno se posvećeno bavite time, šta će biti tema vašeg rada, može da bude, želim da smršam, i ako stvarno uđem u to sa pravim ljudima, ta promena, osim toga što ćete smršati i dobiti neki drugačiji, ono, kao izgled, će se preliti na druga polja vašeg života, ako to radite kako treba, znači na odnose i na bliske ljude i na svašta nešto. Tako sam, to je nešto iza toga, da. Tako je, jer to je nešto, mi bukvalno menjamo program kako smo do tada živali, znači menjamo svoju sliku sveta i svoju doživlje i sebe. Ja sam na NLP krenula sa idejom to za posao, za prodaju, za komunikaciju, da budem bolja na pregovorima, jer sam shvatila da ja odem na pregovor i oni kažu cijenu, ja kažem da važi. Ja uopšte ne razmišljam da ja mogu tu cijenu nešto da nategnem, razumeš, i kao šta je meni stvarno najpovoljnije, nego ja sam srećna što oni mene samo hoće, što kaže ono da me ne znam uvrste negde. I onda sam ja na NLP-u dobila mnogo više nego što sam mislila, a to sam shvatila tokom prvog nivoa te edukacije za praktišnera koja traje 9 mjeseci i to je sjajno zašto danas podržam i zašto moj program traje tokom koliko traje, jer tebi treba vreme da se učita novi softver. Ja sam shvatila da ja postavljam neke obične ciljeve, neke ciljeve koje čak ni mene ne motiviš, jer je to ono što se podrazumeva, ono što se od mene očekuje. Znaš, ja u kontekstu posla, aha, koliko ćemo novca da zaradimo, pa koliko ćemo žena, pa koliko ćemo, znaš, ali sve to nije nešto što sad ti kao sutra ustaneš i kažeš, sad ću idem da radim na onom cilju. Ja, da. I ja sam tu krenula se preispitujem i onda sam između dve edukacije, jer sam ja odmah nastavila na master, išla na coaching 1:1 i to je mene prokinulo. To je prvi moment kad sam ja sagledala šta sam ja sve dobila kroz Daj, kakve su se mene prilike pružale, gde sam ja obično imala onaj, to kod žena često vidim, onaj običaj da kažem, ja sam bila na pravom mestu u pravom trenutku. Ali to nema nikakve veze sa mnom. Ja sam, eto, desilo se da sam ja. Nikada sebe nisam dala za pravo da su se neke stvari meni dogodile jer sam ja bila ta koja je trebala da to proživi. Od TEDx govora do raznih drugih nekih događaja. Ti si zgrabila te prilike zapravo, da? Da, bila sam kao, ok, ajde, hoću, iako mi je to frka, iako me, ono, kao, tresu mi se noge, iako nisam sigurna šta će. Kako će sam ono čekati, ali ako sam ja pozvana, mora da postoji razlog. I onda sam krenula se preispitujem, ok, a šta ako za mene postoji nešto više? I ja u tom momentu apsolutno nisam znala šta je to, ali sam tada otvorila kutiju mogućnosti i nastavila svoju edukaciju kroz NLP sa idejom ajde da vidimo šta bi bilo. Jer ja nekako to posmatram kao ono dizanje lestvice, znaš, ovaj kad skaču u vis, pa sad sam preskočila 2 metra i sad imamo 2.05, da li mogu, pa li mogu 2.10, jer to je to, ti stalno probijaš dalje svoju neku granicu. I tada sam ja u stvari počela da razmišljam, ok, a šta, jer meni je Daj bio već nešto više nego što sam ja zamišljala za mene. Znači, on je već, kažem, razbucao onaj moj ram prosečnosti i onda sam ja mislila da nemam pravo na još nešto više da tražim, da to ne bi bilo u redu. Što je opet samo lična priča, jel tako? Onda sam bila fazno, a šta ako je Daj samo korak do nečega? I to je Milica Čalija meni puno pomogla kad se taj turbulentni izlazak desio, kad je ona meni rekla, ali ti si prosto prerasla, daj, vreme ideš dalje. I onda sam ja, iako nisam znala šta je tačno to dalje, ja sam bila u fazonu, ok, ajde da vidimo, znaš, ajde da se otvorim ka novim idejama i opet tako pošalješ mail na par adresa i kažeš, vidi, to se trenutno dešava, tu sam i ako ti nešto treba, zovi, razumiješ, ako imaš da me uklopiš, uklopi me. I meni je to negde pomoglo da sebi dozvolim da, što kaže, otvorim vrata koje ne znam kuda će voditi, ali da sagledam i da izađem iz neke priče za koju sam mislila da je moje sve i koja je jako bila vezana za moj identitet i za nešto kako su mene ljudi percipirali, jer je to mene, da kažem, stavilo u neki svet i neko okruženje koje ranije nije bilo meni dostupno. Hajde, ispričaj nam baš u tom momentu tog izlaska iz jednog ozbiljnog identiteta koji je na neki način tebi zagradio
Da. Pa ja sam uvek šala rekao, ali meni svi u telefonskom imeniku imaju kao Sonju, daj, daj, kao ko ću biti sad, razumeš, kao ono, ne znam kako se prezivam, sreći pa im kratko prezime, pa može da se spakuje. Isto počinje na D. Da, isto je na D, tako da nije mnogo otišlo daleko, ali to bilo jako emotivno, jako turbulentno. Meni je trebalo 2 godine posle toga da uopšte krenem da pričam o tome. Znači, baš mi je bilo onako kao jedan mnogo težak raskid. Zato što se nije sve desilo onako kao što, znači ja sam u momentu kada sam pomislila, ok, aha, jer ja sam tad već, znači to je 2017, ja sam već 2015. u Superste u prvi put imala priliku da budem mentor, kroz Social Impact Award sam se u neke programe već uključila i videla sam da sa onim što ja znam, što sam prošla i sa ovim što sada učim, ja mogu nekom drugom da budem vetar u leđi. Onda sam ja razmišljala, aha, pa možda bih ja mogla to da se malo izdvojim iz daj daj, da se i dalje bavim tom nekom kreativom i razvojem, ali iz operative da se izvučem, a da paralelno sa tim i dalje budem u tim nekim programima koji su uglavnom bili pro bono i meni je to bilo strava. Znači ja prvi put kad sam dobila honorar za Superste, ja sam bila fanović, mislim, ja bi realno platila da budem tu, kako da vam, da sedim za tim stolom, kao, tako da to meni totalno jedna nova dimenzija bila. I ja sam u tom nekom kao planiranju imala 3 recimo neka scenarija kako ja mogu da izađem iz daj daj u naredne 2,5 godine. Znači kako taj izlazak stvarno može da bude lagan i nekako onako i da firma nastavi da radi i da ja mogu da pratim i dalje. I međutim, nijedan od moje 3 scenarija se nije dogodio. I u tom momentu, kažem, to je onako za mene bilo jako turbulentno. Ja sam počela fizičke manifestacije da osjećam i ono što mi je teško jako palo, što u tom momentu kad sam se ja bukvalno ono kao raspadala na molekule, ono kao na najsitnije čestice, većina mog okruženja je bilo u fazonu ne možeš da izađeš tek tako. Ne možeš jer si 7 godina uložila, čak i od Srđana mog koji je sve vreme bio neverovatna podrška, on je bio u fazonu ali mi smo toliko toga žrtvovali, mi smo toliko toga uložili, naš kao ne možemo bez ičega da izađemo. Jer je naravno, što kaže, na kraju se sve svede na neke financije i odnose. I a ja sam onog momenta kad sam osetila kao to da u grudima više, znaš, da imaš onu kuglu u grudima koja neće da ode, da ja ne mogu da spavam noću, što kao, znaš, ajde, jedno kad te deca bude, drugo je kad te stres budi. Ja sam u jednom momentu bila u fazonu, ali ja moram da izađem iz ovoga. Znaš, i onda kada mi je bilo najteže, kada ono, imaš onaj neizdrž, onda ja, šta ja uradim? Ja odem da šetam, stavim muziku u uši i meni je muzika ono, moje bezbedno mesto. Ja imam 6 gigabajta muzike u telefonu i Srđan moj to ne podnosi. Ja uvek uključim neki player i onda imam to folderisano, ako ne znam, ono, jaka muzika, žene, domaćica, ne znam, hitovi vamo tamo i onda pustim DJ Shuffle i on ne podnosi, znači, shuffle muziku. A ja sam u fazonu, ne, tako će meni prava pesma da dođe i onda ja znam šta je, znaš, kako je šta. I onda je mene to muzika stvarno održala u životu. Znaš, nekako, meni je trebalo neko vreme da se izdvojim iz svega, da se poslušim i da kažem ok, onda su se i privatno neke stvari u mom životu dogodile, upravo tetka, mamina sestra koja je meni bila jako značajna, jako važna u životu je preminula bukvalno u tih nekoliko par dana kako se sve to dešavalo i kako se to desilo i kako onda sad ima onaj protokol sahrane i svega toga. Ja sam onda tu posložila i bilo u fazonu čekaj. Nije ovo najvažnija stvar na svetu. I sjećam se da mi mama u tom momentu, pošto ona nije žena od mnogo reči, ali je žena od pravih par pravih reči, poslala mi SMS, kaže, bez obzira šta se desi, ti uvijek imaš nas. I meni je to onako bilo, i onda sam ja shvatila da to, da te pare o kojima ja nešto kao pregovaram, da izađem sa njima, da ću ja pare da napravim. Zato što se ja posla, znači ja sam u tom momentu bila spremna, ako treba da idem da čistim stanove, ja ću da čistim stanove 3 meseca, ja ću pare napraviti. Znači ja se posla ne bojim, ali je meni bitno zbog čega ja izlazim, da to više nije mesto za mene i to što kaže, ja sam ga prerasla i to nisu više moje vrednosti, to nije više ono što sam ja. I onda sam bila fazono, ok, ja izlazim sa nekom potpuno drugom idejom i samo sam prekinula, što kaže. Tako da to pitanje identiteta je zapravo ono kada sam shvatila da i kada sam pisala taj mail na 3 adrese i rekla ok, takva i takva stvar, shvatila sam da moj identitet čine moje vrednosti, to kako ja radim, o čemu ja pričam, u što ja verujem i da će zbog toga su me ljudi pozvali da nastave da rade sa mnom. Tako da sve te neke ljude koje sam ja upoznala daj daj, kroz daj daj priču, oni su danas moji prijatelji, saradnici, zajedno radimo neke projekte i za mene je to dokaz, znaš, Ja sam samo nastavila dalje, ja ništa zapravo nisam prekinula, samo jedna priča ostala, da kažem, i meni je jasno da je daj bio korak do toga, zato što da nisam imala to iskustvo 7 godina razvoja takvog biznisa, koji je posebno to drugačiji proizvod, inovacija, nešto što zahteva jako puno edukacije, tržišta i svega, ja ne bi danas mogla da radim ovo što jesam, bez obzira koliko sam edukacija prošla i coachinga i NLP-a i svega, ali bez
tih 7 godina tog znanja i iskustva, ja ne bih imala taj osjećaj sigurnosti da znam o čemu pričam kada mi neko dođe na početku. Jer ja znam šta znači kada ti uplaćuješ pozajmicu 1000 eura da bi platio porez, doprinos, zato što čekaš da stigne neka uplata koja ne stiže. Kad sediš na e-bankingu i refrešuješ ono stanje i čekaš, ovi ti kažu uplatili smo, ti si ufano, gde su te pare, kada transferi nisu bili momentalni kao danas i ostalo. Tako da ja sve to znam kako izgleda. I ako danas nekom, znaš, kao mogu da pomogne da taj put prođe brže i lakše, onda je sve to imalo duplo više smisla, znaš. I proizvod je zaživeo i, da kažem, i danas je potpuno neka druga priča. Tako da jeste mi negde bilo žao što se priča kao priča ugasila, ali sam onda shvatila da je to, pošto su ljudi najviše vezivali negde za mene, da je to možda bio jedini način da, da se tako završi. Bez obzira što je ono kao na površini i kada je u pitanju okolina, ti sad imaš novi identitet i od strane tvojih bliskih osoba je to potpuno prihvaćeno i tako dalje. Ali kada si ti onako intimno u dubini svoje duše onako zaista rekla, ja sam stvarno, to je, rekla si, spomenula si kao ono, neki raskid i bez obzira što na površini sve izgleda kao ok, mi smo sad nova osoba i sve to, ima neki momenac u nama. I kad je to bio trenutak kad si ti shvatila, ja sam stvarno raskrstila sa ovom pričom, kako god je ona sad kao sve to bila, ali kao stvarno to više pa ni na mislim da mi je sigurno trebalo 2 godine. Znači, kažem, da počnem da pričam o tome da ja mogu da se emotivno dovoljno odvojim da to, zato što sam ja sve vreme to jako sebi prebacivala, u smislu trebala si bolje, trebala si budeš pametnija, trebala si ranije da vidiš neke stvari, trebala si da isti imaš neke ljude, se konsultuješ sa njima, znaš, ali onda sam shvatila da u tom momentu ja emotivno nisam imala taj kapacitet i da sam u tom momentu radila najbolje što je moguće. Mi smo imali opciju da prodamo biznis u jednom trenutku, što bi možda bila najsrećnija opcija, kako se zove, da to eto nastavi da živi, ali se ni to nije dogodilo, tako da meni je trebalo vreme da to prihvatim. Sećam se tih prvih meseci kad sam baš bila raspadnuta, što kaže, ja sam stalno pitala mog Srđana, brate mili, što si ti mene ženio, vi koliko sam glupa. Znači, to je onako baš kad te udari na ličnom nivou, kad posumnjaš ono u suštinu da. Sebe i u fazonu si kako si mogla, znaš, to je pomen, znaš, i onda treba vreme da prođe, se ti izmakneš od te situacije, da kažeš, ali sve je dobro. Jer ja da sam možda ostala u toj priči 2,5 godine, da sam kao kinila taj... Kinila bi sebe na neki... Tako je, i ne bih mogla potpuno... Znaš, jer ja sam se oko kako sam se otkinula od toga, ja sam se prosto katapultirala mnogo brže. Bila sam i primorana negde, a i meni je trebalo da se negde ono uzemljim ponovo. Ovako bi se možda mnogo više cimala, razvlačila, mnogo bi mi teže bilo. Ovako sam prosto ostala bez toga i u tom trenutku sam završavala trenersku edukaciju i kao trebala mi je neka tema, ja sam bila pa dobro, ajde sad ću ja ovo što znam iz NLP-a da složim u neku radionicu pa da vidim da li će tu neko da dođe. Znaš, ja sam bila dosta vidljiva zbog daje jer je ta priča zahtevala da izađem i pričam. Tako da je onda to nekako jedno drugo, znaš, kockice su se slagale, ali ja se sećam, meni se sertifikacija za NLP trenera poklopila sa 40. rođendanom. I to su ti okrugli rođendani koji nas onako malo ne padnu nam lako, znaš, ono kad si ufano, brate, gde sam, šta sam, znaš, ono, preispitaš se. Ali meni su sve nekako bili znakovi pored puta, znaš, to je rođendan koji sam ja proslavila sa, ono, kao prijateljem i familijom sa zadnjih 200 evra u džepu koje sam imala i bilo sam potrebno, ne, sad ću da ga slavim. Sad ćeš da ga proslaviš, znaš, jer nekako posle dužeg perioda osjećala sam se kao da sam prodisala. Koliko god u tom momentu nisam znala šta ću tačno da radim, kako će to da izgleda, nekako bilo sam fazonu okej je. Znaš, okej, jer sam se ja posložila sama sa sobom i bilo fazonu okej, ajde sad vidimo, znaš, na osnovu svog tog ličnog rada preispitivanja, gde si, šta si, šta je neka nova priča koju ćemo da učitamo. Kako si uspela, mislim, to je na neki način kao Feniks, bez obzira što, hajde kažemo, tebe je, lično si se raspala u tom trenutku i ono da ne ideš za svakom prilikom koja već onako malo, kažeš, da staneš malo na zemlju i da znaš nekako da odabereš dobru sledeću priliku i što je važno da veruješ u novu ljubav. Da, pa zapravo nisam mnogo, ja sam ono što sam svesno uradila, bila sam fazonu okej. Ja sad ne znam šta ću tačno da radim, mada ja sam pilotirala tada prvi mentorski u martu mesecu, znači i imala sjajnih 6 žena koje su bile tu da sa mnom pokrenu tu priču, ali sam ja bila fazonu, ja ću sada da budem yes man, kao Jim Carrey u filmu, ja ću da prihvatim sve što dođe. Znači ja sam poslala par mailova i stvarno su ti neke organizacije i ljudi koji su me znali, zvali su me za neke radionice, ali to nije bilo dovoljno da se sad zavrti na nekom nivou, ali je meni bilo super da ja sebe sad to treniram, jel tako, da vidim gde sam, šta sam. Ali sam ja bila fazonu, šta god da dođe, ja ću da prihvatim.
I ta godina je meni donela neverovatna iskustva, neverovatne projekte gde sam ja završila kao asistent na projektu Super Srbije koji se bavio ove emisije koja bi išla na prvu, ja mislim, ako se ne varam, gde to opet se vraćam u televizijski studio, budem u back-endu, radim sa Marijom Kilibardom na nekim tekstovima, predstavljam tako neke super priče, završim na UNDP-ovom projektu 3 mjeseca gde spremam biznise za Belgrade Venture Forum, naš i to. I ono što je interesantno, opet se sad vraćamo na nefinansijski aspekt, za ti godinu dana, kad se završili, kad sam ja podvukla tu crtu i rekla, ok, da vidimo šta je sad bilo, znaš, koji su projekti bili strava, koji sam zamislila pa nisu ispali tako dobro, koji su me napunili energijom, koji su mi na ono, kao što kaže, iscrpili svoju energiju. Kad sam financije pogledala, ja sam tačno zaradila onoliko novca koliko sam tela, sa koliko sam pregovarala, da kažem, ti izađem iz daj. Mm-hmm. I bilo sam fadano sve u redu. I to je meni bila potvrda, ok, ali na osnovu tog iskustva ja sam onda mogla kažem, ok, sada na osnovu ovoga ja znam kako ja želim moja sljedeća godina da izgleda i u kakve projekte želim da uđem i kakve saradnje želim da nastavim, a koji su neki projekti koji ću možda reći ne. I od tada pa i do danas ja zato i kombinujem kao negde svoj rad kroz svoj mentorski program, neke radionice, ali također i saradnju sa drugim organizacijama, na drugim projektima. Ti i ja smo zajedno mentori bili na nekim projektima. Znači, to sad nešto što je onako, ja volim da kombinujem da bi opet imala tu neku širi spektar rada, ali i dalje ostajem otvorena da vidim, ok, šta sve može. Tako da ja ne verujem u taj zlatni plan, znaš, kao sad mi zacrtam jedan plan, da kao pijam plota, moramo da ga se držimo. Ja sam fazon, ok, da postavimo pravac kretanja u kome želimo da idemo, da vidimo šta je meni bitno, s kakvim ja ljudima ću da radim. Ja hoću da radim, znaš, sa pričama što kaže, ja ono, kad me neko pita šta ti radiš, ja kažem, ja pomažem dobrim idejama da porastu. Ja hoću da radim sa ljudima koji imaju te ideje, koje ti kad, znaš, kad pričaš sa njima, ti se vam prate koliko je ovo fenomenalno i da shvatiš da, i to sam ja sa Minićem baš kad smo kod njega u podcastu bila, znaš, ja sam shvatila da ja sad daj, ja imam jednu zonu uticaja kroz samo svoj biznis, ali kroz ono što danas radim, ja nekako verujem da je moja zona uticaja mnogo veća, jer mnogo više dobrih priča mogu da podržim. I to je ono što je meni vredno, znači zašto se negde ulažem u taj mentorski rad toliko. Tako da, to jeste negde što ono što je pokušanje da kažem, ne moraš da znaš sve, ne možeš da znaš sve, point je da nađeš pravac i kažeš, ok, ovde ću da se usmerim, znaš, tu je moja zvezda Severnjača, i da onda budeš otvoren da na tom putu kao da vidiš šta će te sačekati. Da li je, u kom procentu je zapravo ovo što je danas tvoj mentorski program Živi, radi, voli, mada bih ja to smatram mnogo šire, tvoj uticaj je zapravo Živi, radi, voli, od tog prvog koji si na NLP-u kreirala, ja si ga zamislila kako danas izgleda i jel to kao? U smislu, znam da ti imaš ideje. Jel to gotovo sada? Ideje, nego kao, e, okej, okay, to je sad ono, to sam sad ja, mi ćemo da živimo srećno do kraja života. Mislim da to nikada nije tako, da, zato što mislim da mi koji imamo ideje, što kaže, mi ne spamo mirno nikada, šalo na stranu. Ne u ovom obliku, ali da, što radiš zapravo jeste, tamo. Jeste, to će ostati, da kažem, ostaće to u neko moje polje delovanja, ali ću ga svakako menjati. Moja prva ideja je bila to da bude poludnevna radionica, onda mi je Slavica rekla, ja mislim da ti možeš bolje od ovoga. Ja sam otišla kući i bila, šta je bolje, šta je više, i tako došla do mentorskog programa, pa onda posle 2 godine takvog programa napravila online edukaciju, koja sad evo treću generaciju. Za ovu godinu mi je plan da ga osvežim, u smislu da ga ponovo prepakujem, snimim, malo ga promenim i da onima koji su prošli program da dalje mogu sa njima nešto da radim. A sa druge strane, opet onaj grafički dizajner moj ne spava. Tako da, i nikad nije spavao sve ove godine. Nikada nije spavao, da, redno je radio sve vreme. Ja i dalje se ložim na te stvari koje su opipljive, koje se štampaju, što kaže, ja sam ona budala što kupuje vino po etiketi, a ne po firmi, pošto je ne znam. Nego ja kao računam, ako se neko potrudi od etikete, mora bude dobro vino. Tako da mene loži dalje ideja da ono što sada znam, negde materializujem u neke proizvode koji će biti interesantni za rad, i to je ono što bih voljela. Vola bih da se malo više posvetim tome da imam neke svoje proizvode, da tako kažemo. Lidija baš iz Finese me isto skoro pitala kad će pišeš tu knjigu, ja sam pa čekaj, doći će i to. Mislim, moj priručnik za program ima 300 strana, on je već knjiga za sebe. Tako da ima puno lepih stvari, ja se tome nekako radujem, jer mislim kad se čovjek posloži sa sobom, onda dolaze prave stvari, dolaze pravi projekti, i svaka neka nova informacija ti otvori neku novu ideju. Tako da, ostaću u ovom polju gde jesam, samo ću to i dalje nadograđivati, kao što sebe nadograđujem. Znači, ja sa svakom novom generacijom u mentorskom programu, ja isto tako učim sa njima. Znači, ja ono gledam kako to iskustvo, ne znam, online rada, zajedničko, znači kako da bude bolje, šta danas znamo, što nam je dostupno da to podine u neki sljedeći nivo.
Ovo sam ti pitala između ostalo zato što si malo pre spomenula da si daj nekako doživala, nisi ga doživala kao biznis i možda ga nisi čak ni potpuno uzimala za ozbiljno, a sada je ovo znatno drugačije. Pa gledala sam ja daj kao biznis u smislu da to treba da radi, da to treba da živi, da treba da se širi. Mislim, mi smo bili to i u maloprodaju, u Aksiji, u DM-u, radili smo izvoze. Znači, to je bilo onako operativno. Ali to je bio jedan mikrobiznis. Znači, to je bio mikrobiznis koji u svoje zadnje dve godine, kada je kao najviše negdje bio razvijen, prihodovo 10 miliona dinara godišnje. Znači, to je stvarno mikrobiznis danas kada ga ja sa te strane gledam. Ove, što se tiče opet nekog utjecaja i svega toga što želiš. Ali svakako, danas imam jedan drugačiji odnos, drugačiji neke naočare kroz koje posmatram biznis, ali opet sa tim utjecajem. Znači, ne samo šta to novčano treba da bude, nego šta ja, šta je ono što ja hoću da ostane posle mene. To je ono negde što je moja tema, ja se uvek šalim pošto živim preko puta Novog groblja, pa onda često hodam po Novom groblju i to je meni nakon jedna prijatna šetnja ako ljudi to percipiraju drugačije, ali mislim da to kada neke godine prođu i kad ti negde oceniš da si na polovini života tu negde, zavisno kakva ti što kaže ova porodična anamneza. Shvatiš da postoji negde gde je kraj, da? Da, i onda znaš, kreneš od toga i da vidiš okay, šta je to što će ostati iza mene, znači šta je to što ja u ljudima, ne u smislu materijalnog, nego meni je to kada je tetka preminula i kad smo prošli, da kažem, sve to i pošto ona bila neko ko je mene onako gledao i ja sam kroz neke krizne situacije u životu sa njom bila kao mala, ja sam bila u fazonu, naš pitanje koje meni je ostalo je bilo samo, znaš, da li smo dovoljno voljeli jedni drugi, znaš, dok smo bili tu, jer to je ono što će ostati, u meni ostaje one osjećaje koje ona meni kroz sva iskustva koje smo imali ostavila i onda to je nešto odakle živi, radi, voli i nastao. Znaš, kad me nekad pitaju to kao odakle firma, ime, naziv uopšte, jer sam ja kao sve vrijeme nešto tražila, sam ga bukvalno downloadovala, što kaže, na letovanju, jer tako onda se smiriš, pa malo se utišaš, pa da sve dođe što treba. To jeste neka moja lična mantra s kojom se danas ravnam. Znači, to jeste nešto što mene usmerava, viš, nešto se ja stalno preispitujem. Aha, da li ja živim u skladu sa mojim vrijednostima, da li je to ono kako ja smatram da treba, da li radim nešto što je meni bitno i što za druge ima neku vrijednost i da li volim dovoljno u smislu zahvalnosti za sve ono što imam. Mislim da je to danas u ovom obilju u kojem ipak živimo, mi možemo kažemo, ok, sankcije, inflacija, ovo ono, ali tebi je jasno, svakome je jasno ako pamti 90-te, da ovo što mi danas živimo jeste obilje. Znači, dovoljno pogledaš na ulicu, dovoljno dođeš u prodavnicu, mi pamtimo neke druge godine. Mene deca kad pitaju, to je ono što Milica kaže kad objašnjam svoje deci, sam starija od interneta, oni to ne mogu da zamisle. Znači, oni znaju ovaj svet, a mi smo nekako na granici, mi znamo i jedan i drugi i mislim da to treba da služi da osvestim, aha, šta ja danas imam, šta je meni važno, u šta ja želim sebe da uložim u smislu mog vremena, moje energije, što za mene ima smisla. Privodim ovaj razgovor u kraju i imam tri, pa možemo da kažemo leksikon pitanja. Pošto si uzdahnula, pre toga da te pitam, Sonja, ko si u suštini ti? Ko sam ja u suštini? Pa tu se negde, da kažem, eto, zaokružuje priča. Vratila bi se na ono večiti učenik i učitelj, negde sam između toga, a kada bih sebe trebala stavim u neki simbol, onda bi to svakako bila ta spirala koju ja nosim po svom nakitu, po telu, po tetovažama koje imam, tako je. To je neki simbol koji sam ja istraživala i on se pojavljuje kod Grka i Kelta u prvima i kod, da kažem, negde slična priča predstavlja taj krug života. Meni je interesantno što možeš da ga posmatraš od spoljnog ka unutrašnjem krugu, što jeste taj neki naš lični razvoj, koliko iz nekog širog okruženja i svega što naš život jeste, koliko sebe upoznamo, a isto tako da se odmotamo ka drugima sa onim što mi jesmo, da na druge eto izvršimo neki, znaš, da damo neki doprinos, da ovaj svet ipak bude malo bolji. Tako da to bi za mene bio simbol, a žive, radi, voli jeste nešto što je onako meni stvarno leglo na dušu i što mi je slatko, meni je prva ova Zorica koja je bila u mentorskom programu rekla, slušaj, meni ono tvoje žive, radi, voli ništa nije značilo, ja tebe znam, ja sam zbog tebe došla u program. I onda mi je to bilo fazono, aha, moram da proradim na tome. Ali sad mi je slatko jer sad ljudi već, znaš, sad svako neku svoju priču oko toga ispriča i to je nešto što tako i treba da bude u suštini. Svako treba da reflektuje sa onim što je njemu blisko. A sa kim bi ti volela da pričaš? Pripremila sam te za ovo pitanje i stavila sam te tu situaciju da možeš da izabereš jednu osobu koja je neka ličnost iz javnog života i jedna osoba koja je iz tvoje porodice ili familije da sediš sa njom na doručku, ne moraju da budu zajedno. Ko bi to bio? Da, ovo mi je pitanje bilo najteže kada si mi ga poslala, baš me onako, što kaže, šunulo u dušu direktno. Ja kapiram da bi očekivani razgovor bio neka velika svetska faca tipa Richard Bransona, Sare Blakely, 7 godina i sve to, mada kao
to mi toliko dostupno da mi to nije bitno. Osoba sa kojom bi ja jako volala da sam imala priliku da sednem, jeste moja baka, mamina mama. Nažalost, nisam imala prilike da upoznam jer i deka i baka sa mamine strane su umrli pre nego što sam se ja rodila. A ona je bila, oboje su bili zapravo nosioci partizanske spomenice. Ono što je meni interesantno, ona je bila jedna devojka koja je rat zatekao u Nikšiću u svojim nekim 20. godinama, koliko je mogla da ima. I dok su druge žene i devojke skupljale hranu, ona je skupljala oružje. I desilo se tako da bila je sa partizanima, bila je, da kažem, deo te grupe, bili su uhapšeni jednom prilikom. Ona je imala dugačku gustu kosu i ona je u svoju kiku uplela testericu. I uspela je da oslobodi sebe i drugara i nakon toga je dobila tu spomenicu i da kažem neko, ali interesantno što dede kasnije bio, ne znam, i u politici i u skupštini i svašta nešto, ona je ostala domaćica, izrodila je 4 ćerke, Crnogorac je želeo sina, dobio je 4 ćerke posle rata, ostala je domaćica i ja bih voljela da, pošto ja nosim njeno ratno ime, ona se zvala Radojka, ratno ime je bila Sonja, da mogu da, znaš, meni su te, i zato volim što se toliko priča o tim nekim ženama, koje su bile značajne, koje su u nekim ranijim vremenima neverovatne stvari uradile, kojih mi danas nismo svesni, zato što su nama, da kažem, danas na opšte mesto. Znaš, samo da vidim koji je to način razmišljanja, šta je nju vodilo da u tim ranim godinama, u tim ozbiljnim izazovima, takve neke ono kao akcije, odakle hrabrost, odakle smelost, odakle nešto, da kako se zove, da takav put ima. Tako da, i mislim da postoji jako veliki deo našeg nasljeđa koji nažalost ne znamo, o njemu ne pričamo dovoljno, da. Meni je mnogo bilo drago kad je Urban Ritz izdao Prkosnim srpkinjama knjigu, jer sam ja tada saznala za gomilo žena za koje nisam znala. I mislim da su to priče koje treba više da pričamo, jer znaš onda, ok je da mi ima danas u svijetu, imamo uzore koji su danas toka uspješni, ali postoji toliko toga što je bilo pre nas, koje su, znaš, ne mora samo žene, ali ljudi koji su prvi otvarali škole, bili doktori, išli da studiraju, u nekim nenormalnim uslovima radili, znaš, to je dovoljno da danas poslužimo neke stvari, da odatle izvučemo možda neku inspiraciju i snagu, tako da bih ja jako vola da sam imala priliku da upoznam. Imam jedno sad malo lakše pitanje. Ajde. Moram samo još jednu dopunu da kažem, samo izvini na ovu temu. Zara je imala, i to je opet zašto su bitno da pričamo ove priče, Zara je u nekom ranom razredu imala zadatak moj heroj iz detinjstva ili heroj iz moje porodice i došla je kući, bilo fotono o kome ću da pišem i sad tu kao ne znam, ja kažem o Bavićima, pišemo i mi nađemo neke spise, postoji u... Srđan se nije bunio. Da, nije se bunio, znao je da sam na tu stranu, što kaže, posložena i mi smo našli neko pismo od partije, ne znam, u nekim knjigama se to spominje i malo smo složili tu sliku, ovo ono. I ona je otišla sutradan i ja sam pitala kako je prošlo, sve je bilo super i kaže ona ima 20 njih ima u odeljenju. Kaže, ja sam bila jedina koja je imala ženskog lika. Sve ostalo su bile dede. Ja sam bila fazonu, zašto? Znaš, postoji toliko tih priča koje nisu... Da, ona jeste posle toga bila samo domaćica koja je podigla 4 ćerke, koje su izrodile 9 dece, koje su nas 9 izrodilo još njih 20, razumeš, posle toga. Što kaže, tu se ta grana završila, ali meni je zato bilo bitno i kažem, zato negde ja, koliko god možda nisam na tom polju aktivna, ali zato negde te priče mislim da treba da dođu do što većeg broja ljudi. Zato što ih imaju što su fantastične. Izlazim iz okvira ove priče i ovog podcasta i tako dalje, ali si me podsjetila kada sam prisustvovala devojčica koja je recimo u tom trenutku 8. razred, bili smo u Temišvaru i vodič sada spominje i Mariju Tereziju i tako dalje. I ona pita svoju mamu, a sad iz razgovora shvatam da je devojčica ipak, što se kaže, malo videla sveta i ostalo, ona pita svoju mamu, a zašto je ona bila toliko značajna iako je bila žena? Ne, to mi je baš onako, nisam kao Marija Terezija, hello. To mi baš onako ostali, to je nešto što prepričavam svima. Lakše pitanje. Hajde. Ove ženske teme ćemo ostaviti za kad ugasimo kameru. Koje tri predmeta, odnosno koja bi jedino tri predmeta ponela na pusto ostrovo, ali to je kao odlaziš na pusto ostrovo i... To je to, nema struje, nema ništa, nema telefona. Pa ja mislim da bi to svakako bila sveska i olovka. Možda bi ta knjiga napokon bila napisana. Ja sam baš pričala sa Vanjom Nikolić na tu temu pisanja knjiga, nam je rekla, pa ja sam moju knjigu prvo napisala za 3 nedelje, jer je meni to uvek tako bio neki... ono kao sad kao težak, dugačak proces, što može tako, pa kao da odeš negde na taru 3 nedelje, razumeš, se bodeš, ostaviš decu negde i kao napišeš tu knjigu. Tako da u meni čuči neka priča koju hoću da podelim, a pisanje za mene stvarno terapija i nekako digitalan svet me odvojio od toga jer je sve nešto brzo, instant, vamo, tamo, znaš, nekako mislim da je pisanje nešto što stvarno povezuje čoveka samog sa sobom.
Ovi, tako da mislim da bi to svakako bila, volela bi neku muziku da imam ako može na neki tranzistor na, na kurblu, ovi, to bi mi svakako značilo ili neku, ovi, neki instrument, mada to nisam vična. Ali, prilike da naučiš i onako neću imati. Da, da, imaću vremena, da, mogla bi ja savladam neke udaraljike makar ili nešto, ali da, mislim da bi bilo tako nešto ovaj, što bi opet možda vratilo u onaj početni svet, znaš, ono, u kreiranju, da napravim pun krug, da im desam bilo šta sam radila. I da zaokružim ovu priču, bez kog znanja ili veštine ti danas ne bi bila ova Sonja sa kojom ja razgovaram? Bez kog znanja ili veštine, ovo je dobro. Pa možda opet da se vratim na tu radoznalost, hrabrost, i radoznalost su mi nešto kao bar, mada ja sebe nikada nisam videla kao hrabru, ali radoznalo i ono što sam skontala, istrajna. Shvatila sam da sam uporna kao virus, što bi rekli, ovi, skoro sam to nekom u banci, sam imala neku situaciju, žena mi se izvinjavala što to ne može da mi reši, što moramo da imamo drugu filijalu. Ja sam joj rekla, znate šta, gospođe, ja sam u ovom preduzeću 12 godina. Ja sam istrajna. Znači, to dokazuje da mogu da ide. Znači, nikakav problem. Ili treba da idem kilometar i po druge filijale? Idem ja u drugu filijalu, ja danas moram to da završim. Znači, tako da možda je to ta neka kombinacija radoznalost, istrajnost, hrabrost mi je možda negde na nekom višoj polici još uvijek. Hvala ti na ovom razgovoru. Kao uspomenu što si bila moja gošća od Krojačeve škole, ja ti poklanjam godinu dana pristupa njihovoj online platformi, tako da imaš čitav ono novu biblioteku i čitav švedski sto znanja da dopuniš još malo, mada ja sam ti to rekla da je moj subjektivni osjećaj da ti imaš najmanje dva mastera u posljednjih desetak godina. Pa po financijama sigurno. I po vremenu koje je uloženo, da, hvala ti. Hvala ti još jednom što si bila moja gošća i što si podelila neke stvari u kojima do sada nisi baš mnogo ove priče. Da, pa mislim da je to tvoje umeće. Hvala tebi pre svega što istražiš naše priče i što daješ priliku da se neke drugačije priče ispričaju. Tako da hvala ti na tome. Hvala vam što ste pratili ovu epizodu i ostavite nam u komentarima šta vam je to bilo najinteresantnije iz Sonjine priče. Zdravo! Ćao! Da, pa da, pa da, raro.